Kada ste poslednji put u Beogradu negde stigli brzo? Kada vam je poslednji put u gradskom prevozu bilo udobno? Da li više iko sumnja da ne govorite istinu kada kažete da ste zakasnili zbog gužve u saobraćaju? Srbija se gradi i razvija, Beograd prednjači, od probijenih rokova nerve više kidaju kolone u kojima čekamo da ubacimo u drugu brzinu. Šta je rešenje za kolaps? Pitamo saobraćajnog inženjera Mirka Radovanca. Gospodin Radovanac, hvala vam što govorite za dnevnik. Kada vozite ili kada pešačite, šta golim okom vidite i da li golim okom vidite neka rešenja? O, teško reći da se to može golim okom vidjeti. Golim okom vidim u stvari samo loše primere, moram tako da kažem, posle dugogodišnje vožnje po ovom gradu. Rešenja svakako ima, ali čini mi se da ne postoji neka saglasnost struke i politike koje su stvari potrebne uraditi da bi nam bilo bolje. Ja slučajno sam se zaposlio pre, ovo iduće godine će biti 50 godina u Urbanističkom zavodu i mi smo tada slušali priče o metrovu. Evo, iduće godine će biti 50 godina. Počeli smo metro, mada iza njega stoje neke velike kontroverze. Ne znamo šta će biti. Ali mislim da postoje jedna velika greška kod nas, što se smatra da kada napravimo metro da ćemo rešiti saobraćaj u Beogradu. To uopšte nije tačno. Metro će poboljšati saobraćaj u određenom segmentu, međutim, mi moramo apsolutno da posvetimo pažnju i ostalim vidovima prevoza. Sad govorimo o javnom prevozu koji bi morao da bude, koji jeste glavni nosilac prevoza i kome se mora dati prednost i u koji se mora ulagati. Vi ste rekli da Beograđani koriste češće javni prevoz nego u drugim evropskim prestonicama. Jeste. A mi opet stičemo utisak da automobil vozi svako. I sami su ljudi u automobilu. Po jedan čovek zauzme jedan zaista veliki prostor na tom asfaltu. Pa kako zaista svoje stvari? Tačno. Mi pripadamo još uvek onom nekom, da nismo bili u tom bloku, ali tim istočnim zemljama, gde je javni prevoz učestvovao sa skoro 50% od ukupnog prevoza u toku dana. Otkud onda gužba? 50%, znači to je veliki procenat, ali mi nemamo dobre kapacitete, dovoljne kapacitete za to preveze. S druge strane, imate utisak da se mnogo automobila vozi, vozi se stvarno mnogo automobila, ali mi još uvijek imamo mnogo manje automobila nego u Evropi, koja s druge strane ima bolji javni prevoz. Mislim, ovo je sad jedan mali galimatijac. Imamo veliko učešće javnog prevoza u toku dnevnih kretanja, a s druge strane imamo veliku gužvu koju prave putnički automobili. Mislim da je nedovoljno pažnje posvećeno razvoju putne mreže. Mi imamo, ne znam, 1000 autobusa, imamo još jedno 200 tramvaja i trolebusa i oni se kreću, govorimo recimo ove desnoj obali Save i desnoj obali Dunava, kreću se ulicama iz prošlog veka. Mi od 45. godine nismo sa desne obale Save napravili nekoliko ulica. Napravili smo, ne znam ja, Ustaničku, govorim, savremenih ulica koje treba da imaju najmanje dve trake po smere u razdeljena ostrova itd. itd. S druge strane, na ovom Beogradu za neke 300.000 stanovnika napravili smo ne znam koliko desetina kilometara saobraćajnica za po tri trake, od kojih su mnoge potpuno neiskorišćene. Znači, to je bio neki nesklad. Ali priznaćete da nije ista konfiguracija terena u Novom Beogradu, koji je prilično ravan, dosta je lakše obezbediti tu širinu. Jasno, ali znate šta, nije sad rešenje praviti tamo gde može da se pravi. To smo, čini mi se, često tome prisustvali, kao lakše ovde pa je tamo da radimo, nego tamo gde je najpotrebnije. U tom smislu hoću da potenciram da i kada napravimo metro jednog dana, to su čak pokazali ove analize čuvenih stranaca koji su to radili, i tada će i dalje autobus biti glavno prevozno sredstvo. Činiće oko 70% prevoza javnog saobraćaja. Ovaj projekat metroa predviđa da u toku jednog tog radnog sata metroa može da se preveze oko 10.000 ljudi u Beogradu. U Beogradu po poslednjem popisu ima 1.700.000 ljudi, zar to nije značajna brojka kada pomnožite sa 24 sata jednog dana? Da, ali to je, pazite, njihove analize su pokazale da u vršnom tom, takozvanom vršnom času, na ove dve linije, govorimo, taj su koncept oni zaokružili, još uvijek treća linija je u nekoj dalekoj budućnosti.
One prevezu po 10.000 putnika u vršnom satu, znači one bi prevezle oko, u toku dana oko 200-300.000, oko 300.000 putnika. A mi imamo 2,5 miliona putnika u javnom prevozu. Pa vam je vjerojatno jasno da je to otprilike 20%. Imat ćemo 3 miliona putnika u 30-30 godina. Znači, metro će da preveze najviše 10 do 20% putnika. A da li to znači da ne treba, znači, da ga gradimo? Ne. Nego da moramo da razvijamo infrastrukturu i za druge vidove prevoza. Recimo, ja se stalno na to vraćam, imamo taj čuveni unutrašnji magnetni poluprsten, to je nastavak mosta preko Save i tunela, čuvenog Dedinjskog tunela koji ne možemo napraviti već 20 godina. Dok sam bio u urbanističkom zavodu, bila je priča, ne može da se ide ispod tim delom Senjaka, tu je kuća admirala Mamule, tu se ne dira, tu su znamo ko živi na Dedinju i znamo koliko su oni bili moćni i koliko su oni bili moćni da sprečavaju te stvari. I to je jedan veliki problem. To je ključna saobraćajnica, tunel od hipodroma do autokomande koji figuriše u našim planima već 70 godina. Čak i ovaj plan, smart plan koji su radili stranci pre 10 godina, je napravljeno izvanrednu analizu koja intervencija u saobraćaju donosi najviše dobiti. I koja je to? I to je upravo taj tunel. Koja na jedan uloženi evro donosi 2,8 evra. A tunel koji se sada planira se gradi od dole ekonomskog fakulteta do 29. novembra, on donosi 1,4 evra. Evo, to piše na 30. strani njihove studije. Ako sam vas, znači, dobro shvatio, Beograd se gradi, a da bismo imali mesta gde te nove puteve da izgradimo, potrebno je i određeno rušenje. Naravno. Ta eksproprijacija je, nažalost, najteža kod nas ide. Mi znamo neke slučaje, opet govorimo o tim nekim ključnim saobraćajnicama u starom delu grada, koje je trebalo izgraditi još pre više desetina godina, jer to su takozvane, pazite, mi imamo radijalnu mrežu ulica koje se sustiču u centru grada i po svim teorijama svetskim i po svim primjerima svetskih gradova koji su takvi, prave se prstene se saobraćajnice. I na taj način vi omogućavate da putnici koji idu s jednog dela grada na drugi ne idu kroz centar, nego idu tom obodnom saobraćajnicom. Tu štede vreme, štede gorivo i tako, idu brže, ne idu u ovu gužvu. A ove radijalne saobraćajnice koje idu ka centru grada, njih ostavljamo za javni saobraćaj. I upravo taj koncept je zacrtan još pre više desetina godina, a on se sad narušava. Dobrim delom se narušava i zbog Beograda na vodi, jer to je sad jedno novo tkivo koje se javlja, koje je potpuno poremetilo neke koncepte. Sve vreme govorimo o strogom centru grada i sve vreme govorimo o vožnji automobila. Udeo biciklista u glavnom gradu je manji od 1%. Yes. Znamo da zbog konfiguracije terena nije moguće napraviti biciklističke staze, ali šta se može uraditi? Da li je to da im se omogući žuta traka, vožnja u jednosmernim ulicama? Pa to ste dobro rekli, to su predlozi neki koji su dati prilikom sad o javne rasprave oko novog zakona o bezbednosti saobraćaja, da se dozvoli biciklistima da idu u suprotnom smeru kroz jednosmerne ulice, naravno uz fizičko obezbeđenje. Zatim da im se obezbedi prestrojavanje da raskrsnicama, da mogu da idu na posebno, znači to je jedan posebni takozvani bike blok i tako dalje koji se stavlja, to je dosta doprinosi da se biciklisti pravilno prestroje na raskrsnici, jer najčešće stradaju na raskrsnicama. Zatim da idu žutom trakom zajedno sa javnim saobraćajem, mislim da ništa toga nije prihvaćeno. S druge strane, ovo što se danas radi, gde vi na jednom trotoaru od 3-4 metra iscrtate jednu žutu, crvenu traku 1 metar, to nije nikakvo rešenje. Oni kažu da su napravili, ne znam, 70-80 km. Nijedna traka, sem onih staza rekreativnih oko obala Save i Dunava, one su jedino optimalne staze za vožnju bicikla. Znači, problem je što
gradski oci nemaju dovoljno čvrstine da rigorozne mere uvedu, da smanje, jer bicikl treba da uzme mesto automobilu, a ne pešaku. Znači, mi ostavljamo saobraćajnice slobodne za automobile. A skraćujemo trotoare, jasno. Tako da. A izvinite, ono što ste rekli, brda, doline. Danas vidite ovaj trend ovih elektrobicikala koji je zavladao. Oni će postati... Mada vidimo samo dostavljače. Pa, da. Ali voze i ali nije to najpristupačnije. Ono što im je najpristupačnije je javni prevoz i to je izazov svake nove gradske vlasti koja dođe da se bavi time. Šta radi ova najnovija? Pa čujte, oni sad grade metro koji, znamo što, izazove velike kontroverze. Lično sam ja učestvovao u nekim diskusijama. Naprimjer, prva linija, ako, kako su obećavali, ne naprave Makiš, evo sad čujem i Sajam, treba se seli. Zatim, ok, Beograd na vodi već imamo, mada stanovnici i korisnici Beograda na vodi neće da koriste metro, to potpisujem. Ti ljudi koji su dali po 4-5 hiljada evra da bi tamo po kvadratu, oni imaju po dva automobila, oni se ne voze metrom. Znači, ako bi se duž desnih obala i Dunava i Save napravila ova naselja koja se planiraju, što ja ne verujem, oni su planirali 100 hiljada stanovnika i 130 hiljada zaposlenih, onda bi prva linija imala neku opravdanost. Ako toga nema, onda će ta prva linija ići kroz prazan prostor, mi ćemo moći da se sliknemo, kaže, evo imamo metro, a tamo gde su najveće gužve, Banovo brdo, zatim ovaj potez Slavija i ovamo ka gore, ka Konjarniku i ka Voždovcu, to su najopterećeniji koridori, tu bi i dalje ostali ljudi da se krcaju u... Metro neće bar još 5 godina kada je najavljen prvi rok. Do tada ljudi se voze autobusom i novi gradonačelnik, autobusi više nisu šareni, postoji taj neki plan da se ulazi na prednja vrata i naplaćuju pojedinačno karte. Da li su to dobre mere i šta one mogu da reše? Pa čujte, u svakom slučaju unapređenje autobusnog saobraćaja je neophodno. Jedna od mera je ta koju ste spomenuli, da se uvede neki red. Prvo, kada bi svi plaćali karte, a znamo vrlo dobro da mnogi ljudi ne plaća, onda bi bilo mnogo komotnije u vozilima javnog prevoza, jer bi ne bi mogli da uđete, a da ne platite kartu. S druge strane, postoje određene mere takozvanih tih prioriteta na da se vozilima javnog saobraćaja daje prioritet na raskrsnici i imamo primjere iz sveta, ja sam baš to apostrofirao ovde. Recimo, u Londonu, nakon uvođenja tih mera, dobija se 9 sekundi po jednom autobusu po raskrsnici. Sad zamislite koliko ima autobusa u Londonu i koliko ima raskrsnice. I na svakoj raskrsnici oni uštede 9 sekundi davanjem prioriteta. U Aucklandu 11 sekundi, Southampton, Aalborg oko 10 sekundi. To su mere koje ne koštaju mnogo, ali mnogo doprinose. Znate, to je jedna stvar koja se mora uvesti, to važi isto i za tramvaj. Znači da mu se da prioritet, on sam otvara zeleno svetlo, tako da mislim to je već savladano pre više desetina godina. Mi to imamo na više mesta u gradu, ali imamo utisak da su to neka parcijalna rešenja koja ne čine mnogo. Na svakoj slobodnoj poljani nikne nova zgrada. Mesta za parking nema, a podzemne garaže nema baš svaka zgrada. Kako rešiti problem toga što vi kada odete u centar ili neku gušće naseljeni deo grada, nemate gde da stanete, kamo li da ostavite svoj auto tokom cele noći? Pa, znate šta, prvo to parkiranje je najveći problem Beograda. Zauzete su sve površine i... To je treći najveći koji smo spomenuli. Pa je tako, dobro, sad ajde odpozadi. Ali to je problem koji se teško rešava, jer to je fizički nemoguće te tolike... Ja i dalje ponavljam, mi imamo i dalje skoro duplo manje automobila po glavi stanovnika nego Evropa. Pa ovoliko gužvu imamo. Šta je rešenje? Šta Evropa radi pametnije od nas? Očigledno čim nemaju problem. To je jedan sad šlager veliki. Nije to rent car, nego to su shared car. Znači, postoje kao javni bicikli, na primjer, to su javni automobili koji stoje parkirani, raspoređeni po gradu i vi imate određeni
vi ste pretplatnik i vi ga uzimate, imate ga na više mesta u gradu. Znači, vi zadovoljite svoju želju da se vozite automobilom, ali ne morate da imate svoj automobil. I to je jedno od rešenja koje se u mnogim gradovima sprovodi. Pazite, mi govorimo, svi smo protiv automobila, zagušenje, ekologije, ovo. Danas ovim elektroautomobilima nećemo moći da govorimo da automobili zagađaju, a ljudi vole da se voze u automobilu, tako da će automobil i porast stepena motorizacije predstavljati najveći problem u Beogradu. Predstavljaju u svetu, pa i će i kod nas. Neka to za kraj bude malo optimizma. Hvala vam što ste govorili za dnevni. Naš gost bio je inženjer saobraćaja Mirko Radovanac. Ostanite uz nas.